Матер ти јабем у пичку! Да ти јабем матер! У пичку курвину! Шта је сад, шефе? Шта је, Рајко? Шта је, кој курац? Не знам! Не знам, јеботе! Не знам да ли цар с нама, не знам, јеботе! Да ли ме криви за смрт своје жене, не знам, видиш, да нос не смем да промолим из јебене канцеларије!